Aleksandra nikad lepše nije izgledala. Pobednica zadruge 6 Aleksandra Nikolić, koja je pre 2 meseca rodila ćerku Leonu, uživa u roditeljstvu. Ona se danas prvi put pojavila u javnosti nakon porođaja i zablistala u kratkoj beloj haljini. Super sam, ništa se nije promenilo, samo sam se porodila pre mjesec i po dana. Ćerka je, hvala Bogu, odlično. Ništa mi ne pada teško. Mnogo me je promenila, dala mi je volju za život i snagu. Kada mislim da ne mogu dalje, pogledam je i vidim da je ona moj razlog za borbe i svega u životu. Ništa mi ne pada teško zato što sam bebu želela. Kako ističe, njena majka joj najviše pomaže oko male Leone. Mama mi najviše pomaže, ona će je razmaziti. Vičem joj, nemoj mama, posle ću ja imati probleme. Kaže da ne znam ništa. Mama je razmazila, ali se ne protivim jer je dete treba da bude puno ljubavi. Ovo mi je najljepši deo mog života i ne ureklo se. Vidi se po meni da sam srećna i zadovoljna, rekla je ona i otkrila zašto je promenila boju kose. Promenila sam boju kose jer sam spalila kosu. Bila sam crna pre 3-4 godine i znam da mi stoji. Nove promjene ne planiram, jer sam naučila što se tiče deteta. Pa naravno, svaka žena je rođena, a ti uhodaš se i to sve ide kako valja. Aleksandra je otkrila kako su izgledale prve nedelje nakon što se porodila. Prvih par dana mi je bilo teže i bila sam u šoku. Sve je to teže, prvo dete, imala sam malo teži porođaj. Mislila sam da se neću snaći u svemu tome, da neću biti dobra mama za nju, ali kako je prolazilo vrijeme, sve mi je to rutinski i uhvatim jednom rukom, okupam, drugom očešljam, sve uspevam. Kaže Nikolićeva, ističe kakav odnos želi da gradi sa svojom Ezimicom. Biće mamina najbolja drugarica, želim da imam odnos sa njom, da može sve da mi kaže i da ne mora da ide kod drugog da se žali, već da dođe kod mene. Biću cool mama, bila sam emotivna na početku, plakala sam, šta god da mi neko kaže. Uvijek sam bila emotivna osoba, ali dosta manje nije isto kao šok kada sam se porodila, rekla je Aleksandra, pa otkrila u kakvim je odnosima sa Filipom Carem. Filip i ona će živjeti u Hrvatskoj. Odličnim smo odnosima, dosta je uticala ćerkica. Sada smo dvoje odraslih ljudi i moramo da shvatimo ozbiljnost situacije, ali to je sada samo roditelji, da moramo novi život da usmerimo ka nekom pravom putu. Sad idem ja kod njega, da idemo malo na primorje. Njega je promenila dosta ćerkica, kako ne, on je emotivan i stalno piše gde je, šta radi, kako je, divan je, on kači samo ćerkicu na Instagram i to nije lažno. Mnogi žive lažne živote, a kod njega je sve istina, ništa mu ne zameram, a on meni nema šta, ne živimo u prošlosti, niko ne živi u prošlosti, pa ni mi. Imam u planu da živimo zajedno, ali ne bi ništa da pričam. Pa sutreda nešto da se desi i to se poremeti i da, ili da li ne odem kad sam rekla da ću otići zbog papira. Završavamo papirologiju i oko toga dobijam ospice. Kada treba da završim papire, nema mi ništa gore. Ne bih ništa pričala, vidjet ćete sami, živjet ćemo zajedno u Hrvatskoj. Ne jedem hleb i testeninu, vodim računa zaista, ali nije mi devojačka linija. Ali vratit ću ja to. Bitno je svakoj ženi, ali opet sam ponosna na sebe jer sam donela nov život i iznela junački. Za sada ne planiram drugo dete, polako, imam vremena. Generalno nemam planove, sve što sam planirala krenulo je naopako i od tada ništa ne planiram, rekla je Aleksandra za Blic.